2019. mislim da je jun mesec bio, dakle evo godinu dana je prošlo, napisali ste u sledeću rečenicu. Da li je COVID-19 najveća mirnodopska katastrofa u poslednjih 100 godina ili se radi o najvećoj globalnoj manipulaciji sa kojom se svet suočio? Da li ste godinu dana posle od pisanja tih reči pronašli odgovore na ova pitanja? Ne, nisam pronašao odgovore i dilema je ostala. Dilema je ostala s tim što i dalje naginjem jednoj tezi koju sam u jednom tekstu takođe napisao, to je da sve ovo što vidimo je strategija straha. Da zapadni sistemi, pre svega ipak o njima govorimo, se neprekidno kreiraju strah kod svojih građana. Prvo ste imali strah od komunizma, pa ste imali strah od Sovjetskog saveza, kao države, pa ste imali strah od terorizma, pa ste imali strah sad se pojavio strah od Kine i konačno ključni strah, to je ovaj koji sada vidimo, ovaj epidemijski strah. Svi ćemo umreti. Strašno, jel? I što više gledam i što više analiziram, gledam vrlo različite izvore, uključujući i medicinske na nivou koji ja mogu da razumem. Sve sam sigurniji da je ova atmosfera straha koja je svuda oko nas namerno kreirana i da je to oblik disciplinovanja građana, pre svega Evrope i Amerike, da je to oblik kojim proveravaju da li nas mogu uterati u tor ako dođe do velikih socijalnih potresa, kako reagujemo na to. Siguran sam da se psihološke laboratorije koje rade za državu i civilnu i obaveštajne službe i za vojsku razbijaju od analiza, da se neprekidno vrše sondaže kako građani na šta reaguju i mislim da je projekat uspeo. Gledano iz britanskog ugla mislim da je uspeo, mislim da u Britaniji recimo neke statistike govore da 70% ljudi, 75% ljudi podržava najradikalnije mere zaključavanja koje možete doneti. Vi naravno imate ljudi koji protestuju, sad je bio u nedelju, subotu i nedelju, veliki protest u Londonu. To su, reka ljudi je išla da protestuje protiv mera države i tako dalje, međutim to je manjina. I mi živimo u jednom nenormalnom vremenu, mislim da se sada COVID kriza povezuje sa ekološkom krizom i da će to biti ovako jedan paket koji će građanima biti prodavan od sada pa verovatno bar narednu deceniju. I to me naravno i brine. A da li se sa druge strane u stvari pod plaštom borbe protiv koronavirusa i svih tih mera u stvari sprovodi jedan prikriveni totalitarizam? Pa upravo je o tome reč. Znate, mi smo se navikli na stvari na koje je bilo nezamislivo da se navikne. Ja svog unuka i unuku nisam mogao da vidim 3,5 meseca. Znate, bio sam besan kao ris. Nisam mogao da ih vidim. Iako je potpuno besmisleno. Znate, navikavamo se, uvedena je na engleskom termin je social distancing, dakle, društvena distanca, socijalna distanca. Pazite, ne fizička distanca, socijalna distanca. Nemoguće da neko bio toliko neoprezan pa je zaboravio da bi to trebalo da se drugačije zove. Živimo u sistemu u kome će veliki broj ljudi nastaviti da radi od kuće. To nije loše. To nije loše onda, to nije loše pod uslovom da nije projekat, da ljude još više atomizujem. Jer kada ljudi rade od kuće, vidi kada ste u zajedničkom prostoru sa ljudima, vi razmenite i po neku misao, jel? Misao možda bude i destruktivna. Međutim, kada ste kod kuće, nema od toga ništa. Dakle, mi smo dodatno atomizirani na ovaj način. Nema nikakve dileme isto da će oni koji vladaju učiniti sve da smanje putovanje, tu vrstu komunikacije. Imate kontinent koji je potpuno zaključen, to je Australija. Potpuno zaključena. Znači, Australijancima su rekli da će možda moći da napuste Australiju tamo negde sredinom 2022. godine. To je stravično kršenje ljudskih prava.
Drugo, pod firmom da vam spašavaju život. Vi kažete, čekajte, ja sam vakcinisao. Rekli ste mi da kad se vakcinišem, više problema nema. Vi se vakcinišete, oni mi kažu, da, ali ne možete da putujete. Ili, da, ali morate da držite distancu. Da, ali morate maske da nosite. Dakle, danas sam čuo i zgrozio sam se, da u Srbiji neki lekari apeluju da se deca starije od 12 godina vakcinišu. Tu smo već u domenu patologije. Na bazi kojih naučnih činjenica, na bazi kakve analize, na bazi kakvih testova govorimo da možete vakcinisati decu od 12 godina i 1 meseca. O čemu se tu radi? Znate, i kada sve to vidite, jednostavno ne možete da uklopite kockice tako da se slože u narativ. Ovo je strašna kriza, mi strašno brinemo o vama i pošto mnogo brinemo o vama, mi da bi vaše živote zaštitili, vam ne damo da se družite, da putujete, da radite zajedno. Nešto zaista nije u redu. Hoću da kažem da, vraćam se na vaše pitanje, dakle, ništa od onoga što sam pisao pre 7-8 meseci ili koliko, nažalost, ne mislim drugačije, da kaže. I tada sam bio skeptičan prema onome što se dešava, danas sam isto toliko, ako ne i više skeptičan.